dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Nešto bi da popijem. Pa nije ovo kafančuga neka. Ovo je restoran ipak. Možete nešto pojesti? Da, može nešto sa roštilja onako. Šta ćete? Ražnjiće, na primjer. Nemojte ražnjiće. Nisu vam oni za ovo doba godine nikako ražnjiće. Dobro, onda nekakvu pljeskavicu ili tako nešto. Nemojte, vi ste novinar, jel? Da, ja sam CNN-a, drago mi. Nemojte pljeskavicu. To teško padne na stomak i onda ne možeš ni razmišljati. Dobro, dajte mi nekakvu džigericu, bilo šta. Ne može ni džigerica, nešto normalno s roštilja, brate. Svi kad nešto s roštilja normalno uzmi. Pa može ćevapi. Eto, vidiš? Ćevapi, donesite mi ćevapi. Koliko ćeš ćevapi? 5 komada. Pa nisi ptica. 5 ćevapa. Uzmi bo normalno. Dobro, donesite mi 10. 10 ćevapa. 10 ćevapa. Hoćeš neku salaticu nešto? Može nekakva salata. Šta ćeš neku? Paradajz ili tako. Nemoj paradajz. S ćevapima paradajz. Dobro, donesite mi luk. Eto, luk. Luk. Pa s ćevapima ide luk. Luk, dobro. A s čemu ili ćeš hljeb? Sa hlebom. Čuj sa hljebom. Gdje si ban vidio ćevap s hljebom da se jede? Dobro, onda sa somunom. Može sa somunom? Može. Ćevapi znači... Ćevapi sa lukom u somunu. U somunu? Da. Baš čitav somun, ja. Čitav, što? Čuj što? Znaš ti ba koliki je somun? Dobro, onda pola somuna. Pa tako reci odmah, šta me nerviraš ovdje, gnjaviš me odredno. Hajde sad fino formuliš, šta hoćeš? 10 ćevapčića sa lukom u pola somuna, jel u redu? Joj, jesi ti nekakav čovjek težak. Moram ja to reći kuhać, čovječe. Ne mogu ja njoj, da 10 ćevapčića u pola somuna, u ovo, slu... Normalno reći to u jednoj brzo novinarci, brate, znaš valjda ti to. 10 ćevapa u pola somuna sa lukom. Eto, jesi vidio da se može sve? Može se sve. Srebro, 10 upala s lukom. Joj, gazda, pa znaš da je Fiko još jutros otišao po somunu, odakle nam somuni svegati? Ne, nema veze, može i sa hlebom. Šta bolan može s hljebom? Pa ćevapi, šta? Šta može s hljebom? Ti sve govorit može s hljebom, ne može s somunom, može s hljebom, ne može. Mrš radi. Mrš radi kad ti govorim. Zašto? Mrš ćemo me nervirat, polučit, ne znaš kakav sam kad poludim. Mrš radi. Šta on? Mrš radi kad ti kažem, mrš radi. Nemojte, molim vas. Šta nemojte? Pa ja sam izlazi jedna, mene si našao ovdje nervirat, kretinu jedan. Mrš radi, da te više nisam vidio. Dobro, ja se izvinjam, ja ne želim više, ja se izvinjam. Ma mrš tamo, izvinjam se jedan. Mene je našao da nervira ovdje, došao me. Ej, nemoj lijevo, Jelane! Joj, majko mila, zatvorit će mi sad kafan.